Važno sam povoditi u ove godine i nekako i kladionice kažu da ćeš ti pobediti i tako dalje. Koliko ti to stvara tremu i kako su neko povećali? Nemam tremu, samo imam veliku odgovornost i baš sam njima rekao, meni je samo bitno da mi je glas dobar. Bila sam malo preumorna u svih ovih ranije proba, pa smo malo tu neku infuziju, tu nešto i hvala Bogu sve se ovdje. Bitno je samo da smo pravi i ostalo. Kako ćeš proslaviti u slučaju da budeš izabran u godišnji predstavnik? Otići ću da spavam i zastaću i spavat ću bar dosta. Jer si možda nešto obećala sebi ako ti pobediš u ovom godinu da se uđe u tišu? Na primjer, da se ošišiš na čelo, da se uđiš u tvaru. Ne, ići ću, otko znam da ono, mama i tata, ići ću da njih reći, sam rekla, pa sam ja pričao to malo bila i sad kao moram da odgledam. Ali možda treba ne, generalno mislim da ćemo svi da budemo mali, jako sreći, možda da hoćemo, što će tako emotivni, ali eto, da budemo svi zadovoljni i mislim meni su se puno stavili, ne stavili, jer sam upali. Mnoge favorite su sinoć to štali. Ajde. Kako komentarišeš to što juče mi su prošli mnoge favorite? Pa bilo mi je čudno, ja Savu mnogo volim, takođe Jangelinu, ali otko znam, nekako, to je ono što pričam svih ovih dana u emisijama, da neko može da bude ekstremno popularan na YouTube-u kao ja, a da, i da ga druge žele, ali jednostavno se ne popopi druge okolnosti sa žirijem, jer nikad ne znam, zato što bukvalno je ovo kao lutrija. I ako pobedi, onaj ko pobedi, verujem da je samo pobedio, jer u tom trenutku je to bio najbolji. A kako su tvoje očekivanja? Ja bi se razočarala kad ne bi prošla dalje, da se ne dovežu na pitanje. Pa ja imam ovaj kapetarski da planovao napred. Ja već znam sledeće što želim da radim, ali iskreno došla sam da pobedim ako mogu, ako dozvoljavate, a ako ne, opet ću da sam happy. A veruješ li u sudbinu? Što sam pomenula da je sudbina? Verujem u sreći, u sudbinu i okolnosti, ali zapravo. Najviše verujem da u to neko vreme koje svako zasluže, svako ima svojih 5 minuta i mislim da je samo jako bitno da svi mi sačekamo svojih 5 minuta i ako neko pobedi, to je njegovo vreme, a ako ne pobedi, samo strpljivo da sačeka, 100% da neće doći. A ja su ovo tvojih 5 minuta, s obzirom na to da si ti bila ranije u operaciji Triumf, da. Znamo ti iz nekih drugih takmičenja i tako dalje, da li misliš da je ovo 3 minuta kada ti treba da imaš 5 minuta? Ja mislim da ovih 5 minuta sam već dobila time što su stvarno ne samo YouTube ili kladionice, nego generalno ljudi, mladi, stari, svi su generalno lako oduševljeni pesmom i ja sam time pobedila na neki način, tako da mi na kraju nije ni bitno šta bi bilo. U subotu je zaista eto, moja pesma je na neki način već pobedila. Jel namjerno večeras igraš malo na kartu provokacije? Ja sam tako sva mala dinamitna i onda su oni na foru rekli da ja šta god obučam ne mogu da budem vulgarna ili da to izgleda onako debutanto zato što sam ja tako mala i onda to se tako spakuje i ja sam im verovala da je to okej. Okay. A šta ako se desi neka nezgoda sa kostimom, ako nešto pukne, ti igraš, ti si... Ako pukne, šta će onda biti? Samo idemo tam, neku koreografiju. Znači, prilagodit će se situacija. Pa nisu nešto ljudi bili baš mnogo aktivni. Pričamo baš o nekim sada poznatim ljudima, zato što mislim, ne zato što ne bi se da im se sviđa, nego mislim da svi čekaju finale i onda da bi mogli da stanu iza svojih nekih komentara, zato što mislim da danas ljudi mnogo mere i sjeti za svoje izjave. Tako da, otkuzam, možda nisu bili dovoljno pravi da još uvek tako daju svoje mišljenje, ali mislim da će verovatno i tog finala odgovorovati. Zena, spomenula si par puta YouTube, da. Na Twitteru se pojavila polemika da si kupovala pregade, je to isto? Da, i onda sam ja rekla da, kupila sam i kladionice. Znači nisi kupovala pregade? Ma ne, zato što... Su baš naglo porasli preko noći. Ne, pojenta je u tome što je tu na RTS-u i onda potpuno ja nemam kontrolu nad tim jer ne želim da budem diskvalifikovana niti bilo šta. Tako da ne bi se igrala sa tim jer nisam se prijavila da tu nešto uradim glupavo pre samog takmičenja. Ali ovo na kladionicama sam se ja zezala, da onda sam verovatno kupila prvi kladionice. To je bilo čista ta naša interna šala. Ali generalno ništa tu nije se desilo isplanirano i zato sam ja bila stvarno iznenađena jer je bilo mnogo u tom trenutku poznatijih aktuelnih imena od mene. Da li si dobila podršku od Konstrakte možda? Mi se pratimo, volimo se, ali još uvek ništa nije rekla. Mislim da je rekla za mog drugog, mog dragog Gipsija. I ja to samo podržavam jer Gipsija mnogo volim. Generalno svi se ovde volimo, ali drago mi da je podržala njega, ali verujem da će možda dati još neki komentar
U neku ruku očekuješ pobedu, šta kao ti stigla namešta? Mislim, nas ti već dobro koje je pobedi. Pa moram da pitam ovamo, kod gde se to namešta da me namesti? Ne si čuo nešto? Ne, zaista ne. Sad su svi, stvarno su svi bukvalno onako, daju se od sebe i ne vidim da je iko onako stigla u sebe, svi su pomalo uplošeni, pa to mi daje znak da stvarno niko ništa ne zna. Je lažo neko kaže da nema večera spremu? Pa nije, to ima veze sa godinama i ima veze sa nekim ličnim karakterom, tako da to nema veze sa takmičenjem. Ja sam možda godinama to prevazišla, ali jedno imam neki pozitivan nalik, to je okej. Okay. A drugi, verujem da i ovi mlađi imaju tremu zato što su na velikoj sceni i to je jako bitno. Šta si promenila od prošle godine? Pa promenilo se to da sam ja jednostavno rešila da budem ja i da pevam ono što ja želim i da prikažem sebe u pravom svetlu, da za razliku od drugih javnih ličnosti budem hrabra i da ne merim da li je nešto brend ili trend. I da će ljudi reći da je nešto ovako ili onako. Da li to znači da si se onda prošle godine vodila nečim drugim mišljenjem? Pevala si? Ne, prošle godine svi su bilo pa zvonu šta je ovo sumnje. Zato što bukvalno ja sam imala baladu, to je onako jazz američki neki fazon i to smo ja i Vladimir Maraš želeli tako, ali svi su bili fazonu, ne može ona da pobedi, ali mi smo pobedili time što su ljudi shvatili da ja znam da pevam. Da li si danas u kontaktu sa Čelom iz Brooklyn? Nisam zaista, to je davno onako neko prošlo vreme i otpoznam, nisu nam se putevi pustili da bi eto bilo nešto kao čao, čao ako ga vidim, ali nemamo gde da se vidimo. Hvala i srećno. Srećno.